Dobro večer i hvala što ste po 18. put po redu podržali Božićnu školu sportova. Ovo je posebno mesto, omladinski stadion, ovde je nastao pirotski sport, ovde je Svetislav Kari Pešić i mnogi sportisti su načinili ovde prve svoje sportske korake. Duh je Božića, ja mislim i da profesori Zvonko Čavdar i profesor Bani i svi sportisti koji su tada bili, koji sada nisu nama, gledaju sa neba i prosto smo na svi na jednom istom zadatku i svi smo srećni jer ovoliko dece, ovoliki broj dece došao da vežba i da trenira neki sport. Zahvaljujem se pre svega našim promoterima ove godine, Svetislavu Kariju Pešiću, vicešampionima sveta i Avramoviću, Aleksi, ja mislim nismo imali skoro dobrog promotera. Još jednom, hvala gradonačelniku što 18 godina podržava našu Božićnu školu sportova. Želim vam srećan Božić, Hristos se rodi, mada je za dva dana, i da pamtite ovaj raspust po Božićnoj školi sportova.